Futbalska Srbija pre nešto manje od godinu dana dobila je novo rukovodstvo, počevši od predsjednika Futbalskog saveza Dragana Đajića. Novi ljudi i na čelima okružnih i gradskih futbalskih saveza. Predsednik Okružnog futbalskog saveza za Pirotski okrug Miroslav Lilić, koji je ujedno i član izvršnog odbora Futbalskog saveza regiona Istočne Srbije, ističe da će biti novina u sezoni 2024-2025. Osim toga što zonašima nisu povećani troškovi za plaćanje sudija, bit će smanjen broj klubova u ligama. Trenutno je šest zonaša iz našeg okruga. Futbalski klub Tanas Kurajić, Futbalski klub Jedinstvo, Futbalski klub Senjak, Balkanski iz Dimitrovgrada, Lužnice iz Babušnice i Futbalski klub Rajko Mitić iz Bele Palanke. Teritorijalni princip ostaje isti. Samo je manji broj klubova, što je jako bitno, tako da će konkretno od ovih šest za pomenutih naših pravo na, na, na takmičenje u 24. i 25. steći tri. Plus prvak Pirotskog futbolskog okruga, znači četiri. Kvota četiri je kvota za Pirot, Bor i Zajča. Tak, tri puta četiri, 12 ekipa. Tako da će biti vrlo interesantno, ne to će biti neka mala prvenstva u okviru narednog prvenstva. Od ove godine dva bonus igrača na zoni, tri na Srpskoj ligi. To je za nas, za naše, za naše, jeste opterećenje, ali s druge strane, u koga ćemo, ako nećemo u mlađe kategorije ulagati, tako da je to zaista neophodno. Šta to znači? Ta dva bonus igrača, za one koji to ne znaju, moraju da počnu i da završe prvu polu vreme, odnosno 45 minuta. Prvenstvo za zonaše počinje 19. augusta. Lilić ističe da su promene koje su se desile u prethodnom periodu u klubovima u Srbiji dobre. Novo rukovodstvo dobilo je i pirotsko jedinstvo. Zaista mi je drago ovaj, da je u futbolskom klubu Jedinstvo. Došlo do nekakvih pomeranja, kadrovskih, pozitivnih kadrovskih pomeranja. Došlo je do promene, promene rukovodstva, do novog rukovodstva. Pojavili su se stari, a u stvari aktivni futbolski ljudi. Iskusni. iskusni, sa svojim iskustvom. I verujem da će naš najstariji futbolski klub, futbolski klub Jedinstvo, ovaj biti ove godine još jači što je i meni i verujem svima nama jako drago. Lilić će večeras održati sastanak sa predstavnicima zonaša iz okruga. Ocenjuje kao odličnu saradnju sa predsjednikom Gradskog futbolskog saveza Nenadom Đorđevićem i najavljuje tradicionalno finale Kupa grada koje će biti održano 28. augusta na slavu grada Pirota.